I pozdrav ljudi. Dobrodošli svi u moj novi video. Danas igramo Standoff 2, poznati kao CSGO. A, ne! Ne, bro. Ovo je zablokirao. A nije, bre. Pobedili smo. Svaka čast pobedili su momci. Ljudi, ja bih mogao da napravim tim. Kao. Sad idemo. Jao, evo ga. A je, znao sam igre. Ljudi, to bi bilo to do klipa. Malo ću snimati, neću baš puno. A kad napravimo bandu, ima više.